ne znam, pozdrav podcastovci, ne znam ni gde da gledam, ne znam ni da sednem, uvaljili su, gošće su nam uletale kao furija, a sam gde gledam, ovde, aca. Znači, uletale su nam gošće kao furija, dve, boss 1 i boss 2, jebale su na kevu, onda su nas postavile gde njima odgovara. Nas su postavile ovde, sad vidim koliko je u stvari ovde neudobno. Zauzele su naše fotelje, nema veze, nek su nam žive i zdravi, nek su nam dobro došle, sjajne su, sa mnom je Miša, Mišo ćemo se snaći, snaći ćemo se. Miša pravi neki kamp, malo je putovao, bavio se humanitarnim radom, tako da je malo bio odsutan. Dobrodošle, sestre Mijatović. Evo ne da si našla. Kako ste se slušali? Šepice, kako je organizacija? Čujte, malo taj crnogorski gen nas nekako prirodno foteljama vuče. Znači, pa vidim ja da čim su leteli. Pa pazi, ja vas nikad vidim, ja vas nikad vidim, žalim se, nisam u štiklama. Moro da vas stigne, moro osjećao da sam se prvi put u životu. Ej, e sad znaš, Mišo, kako je našim muškarcima. Sanja uletela. Teško je. Ne, može da pretpostaviš. Sa energijom, onda može da pretpostaviš. Sanja uletela s ovim nogama dužim, bog te, od jezika, kao ona pa avio pista. 107, 8, 9. Da, dužim Moja od jezika. Moja su 105 noge. Znači, strašno. Elem, da vas lepše malo najavim. Može. Ksenija, ti naravno se mene ne sjećaš, ja sam plesala uz tebe, ja sam igrala u 3K Fix grupi kad sam bila devojčica. I Ksenija je, moram da kažem, jedan od jačih vokala, u to vreme je bila Madame Piano, Ksenija i možda Marija Mihajlović. I nije bilo baš tako ne, dobro. U tom trenutku ne, u tom trenutku još ne, ali vrlo brzo nakon toga pojavila se Tanja Banjanin, pojavila se Mala, ja je zove Mala, ona jeste niska, ali ne zbog toga nego što je mlađa Ceca Slavković. Da. I uopšte Vojvodina je dala jednu jako lepu generaciju pevačica, vrlo autentičnih. Bilo ih je još, nisu sve napravile karijeru, bila je divna Julija, bila je jedna devojka koja je malo komercijalnije, bila Ružica Čavić, ne znam da se nje sećete. Imala je onu pesmu koja se zvala Sve ja to poštujem. Moguće, ne. Nije bitno, ali ja znam da sam plesala uz tvoju, daj mi ovu noć. Da, to je pesma koju si volila. I Lola Sanjivoj, da, znam sve jeste. Ove pesme. Da, igrala sam za TikTok. Prošlo vreme. Jeste. Ovo informacije sam ja znam. Da, inače, moram da kažem da i moja majka poznavala vašu majku, mama je među vremenu moja preminula, da, pa sam ja odlazila kod vaše mame u Beočinu posao. I ja sam, još da ne znaš, verovatno se ne sjećaš, pre jedno 5-6 godina bila si ovde na neko beogradsko proleće, bože, buđenje ranog proleća se zove, jedna manifestacija, Čoban je organizovao. A da, znam. Pa sam i tu uzimala izjave tebe i radila sam intervju s tobom, i to se ne sjećaš, i dala sam ti naslov Dama koja oplemenjuje okolinu. A, da, sjećam se. E, da. Nike, ali ja nismo, to smo radile online. Radile, jeste, dobro, sećam se. I dala sam ti taj naziv Dama koja oplemenjuje okolinu. Jest. I žao mi je što si izašla iz muzičkih voda, jer mislim da si otišla u Ameriku da si mogla da napraviš boom, ali ajde, to je sad nebitno. Ti Hvala. Si danas master psiholog, psihoterapeut. Mišo, mi smo sad ovdje na vrućoj stolici, vodi računa, može da prepozna sve naše mentalne poremeće. A imamo Moji su javni. Javno se vide. Jel mogu da kažem da se danas baviš ljudskom patnjom? To, pa, okay, jeste, to bi bila jedna lepa reč zapravo. Da, to bi bila ljudska patnja. Ljudska patnja je jedan sastavni deo života je svakog čoveka, ali evo nekako možda je interesantno za mene upravo to da sam direktno iz entertainmenta, iz veselja i zabave, direktno ušla u nešto što smo nazvala se ljudska patnja i to zaista jeste jedna jako značajna tranzicija. Ljudi možda ne mogu ni da sagledaju jel im nekako ne deluje ili možda ne razmišljaju o tome, ali to je zaista fenomenološki jedna onako ozbiljna tranzicija i energetska i životna i tako. I to ćeš mi reći kako si se odlučila, ali samo da ne izostavimo i tvoju rođenu sestru Sanju. Dobrodošla i ti. Hvala. Novosiđanka, ode sa Limana, Limanka. Sanja sa Limana, da. Sanja sa Limana, da, tako i na Instagramu. Inače je i vlasnica Avalona, je li tako? Mm-hmm. To je centar edukativnog razvoja. To je škola stranih jezika. Škola stranih jezika, ja sam po struci. Ti si osnivačica, ti si ovaj profesor filolog engleskog jezika i književnosti. Odnosno, master filolog anglista. Da, svaka čast. I dobrodošla i volio bih s tobom da pričamo o obrazovanju. Hvala, pričat ću.
Pričat ćemo. Hoćemo, Ksenija, ajde, pričala si dosta puta o, yes, o, da, da si u nekim kasnijim godima, 37. 38. Tako kako je se obrala tako na ovaj put. Ajde da još jednom ponovim ako te ne mrzi. Kako, ne, zašto, ne, za naše gledalce? Pa, ono što je uvijek interesantno pitanje je zašto se neko odluči da iz entertainmenta, iz zabave, iz show biznisa donese jednu odluku da to napusti. E, naravno, to pitanje postavljaju ljudi koji ne znaju kako izgleda biti iza scene i šta show biznis jeste. I ono što činjenica jeste da koliko god sam ja mislila da sam komercijalna pevačica, vrlo verovatno sam imala pogrešnu viziju komercijalnosti kada je ova zemlja u pitanju. Međutim, nije to bio razlog. Ja sam i dalje mogla da živim veoma lepo i uspešno od svog glasa, ali u jednom trenutku desilo se nešto čudno. Desila se jedna promena na nivou naše zemlje. Ja je nisam registrovala baveći se svojim mikrosvetom, ali sam samo odjednom se našla u jednom kontekstu u kome talent više ništa ne znači. Ako imaš skrupule, to je nepovoljno, potpuno je nepovoljno imati bilo kakav princip. Nada sve patrijarhat koji je prisutan još ako si na to sve žena. Ako si još i žena koja pristojno lepo izgledaš za svoje godine, onda naravno da nikako tvoj uspeh nije tvoj, nego imaš nekog mecenu, da ne kažem neki drugi ružan kolokvijalni izraz. I odjednom sam se našla na mestu, kada je show biznis u pitanju, na kome ako nemaš političke public relations koje će da te guraju, pošto ova država nema nacionalni plan koji će da kaže sad čuvamo naše nacionalno blago, pa je nacionalno blago u umetnosti to, u nacionalno blago je u sportu to. Dobro, sport ipak još, hvala Bogu, čuvamo. Kada je muzika u pitanju to. Jer da postoji jedan dobar nacionalni plan u pozitivnom i najpozitivnijem smislu, znači neke vrednosti da se neguju koliko toliko, onda bi se i čuvali neki pevači. Šta to znači, Nikea? To znači da, na primjer, ako narod voli narodnu muziku i kafane su pune, to je u redu, ali javne televizije, državne, festivali, znači sve ono što promoviše neke dobre vrednosti, dobre kvalitete, takođe mora da živi, takođe mora da ima svoje mesto. Pošto to kod nas nema, a mi imamo susednu državu koja to veoma vešto radi, znači imamo primere, ne pričam ja ništa. Ja sam se našla u situaciji da moj talenat ništa ne predstavlja, da moj glas ništa ne predstavlja, da vrlo direktno odmah da vam kažem kada sam shvatila šta se dešava, onda sam se naivno odlučila da recimo pošaljem ponude mojih performansa, jer ja sam imala s gudačima samo bendovi, hoćete rock, hoćete jazz, hoćete blues, hoćete, znači razne varijante nastupa. Onda sam slala raznim turističkim organizacijama preko leta gde su kulturne tako naivno, mislim tako naivno u ovim godinama. I onda sam shvatila da može, nije problem da nastupate, ali ako niste neka velika zvezda po njihovim procenama, onda to znači da budete njihov birač, glasač i tako dalje. I to se sve jako brzo desilo. To se sve desilo u mesec, dva. I da je kraće bilo pametnim, normalnim ljudima, mislim da je dovoljno i nedelju dana da se nešto desi. Tako da sam ja jako brzo shvatila kuda to ide. Možda to još nije bilo tako u tom trenutku, ali ja sam jako brzo shvatila kuda to ide. I gde ti nije mesto. I gde mi nikako... Ovaj, a kad, to bilo, kad se to desilo? To se desilo, Mišo, precizno pre možda jedno otprilike 13 i po godina. Evo, vidiš, ti sad rekla da sport to nije zahvatilo. Ja ti sad kažem sa sportske strane da je to sad katastrofa. Katastrofa, to ti ne. Ti ako nisi, ako ne podržavaš javno, ako guraš, ti ne možeš ni u reprezentaciju doći. Evo ga. Znači, ne samo u reprezentaciju, ti si guran, odbačen, ti gubiš mečeve, ti gubiš utakmice. To je otišlo sad u toliki ekstrem i u toliku krajnost da je neizdrživo. Evo, baš ti hvala što na svim nivoima. To nisam znao. Ali ja moram da te pitam, nešto kad si već pomenula sve to, tvoje pitanje za obe. Kako gledate Novi Sad kroz sve te periode kroz ste vi prolazili? Znači, ono, 90-ih, kroz javno, pa onda, sad, kroz ceo ovaj posao što radite sada. Znači, kako gledate na razvoj ili destrukciju našeg društva? Okej. Okay. Pa, ćeš ti, Sanja, prvo pa ću ja. Pa može. Ajde. S obzirom da sam ja rođena 76. godine, znači odrastala sam 80. godina. To je jedan totalno drugi grad, to je grad subkultura, panka, rock'n'rolla, pogotovo Liman, da kažem, ajde, taj deo grada je bio specifičan, underground alternative, gde su bile druge vrednosti,
gde smo se svi bavili sportom, svi smo svirali neki instrument i bilo je totalno jedno drugo vreme. To ne može da se poredi sa ovim danas. E, onda su došli ratovi, jo? A kad rat pravi žurku, što bi Đole rekao, prvo dođu topovi, pa popovi, pa lopovi. I onda je desilo se jedna apsolutna devastacija celog društva. I da sad malo preskočim, znaš, ono, 2000-te, ja sam bila student, protesti, nosila sam bedž Čedo, ženi me kao i sve devojčice i bila strašno razočarana i izdana. Tako da, ovaj, znaš, kada ti živiš, kada ti odrasteš i tebe formatira Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Zašto ovo govorim? Da, u psihološkom i razvojnom smislu, što je jako to je važno. To je jako važno. Zašto? Ja spadam u lojalne i odane ljude. Ja sam dala časnu reč pionirsku, da ću voleti braniti SFRJ, da ću biti dobar drug, da ću voleti sve ljude sveta. Da li me razumeš? I onda dolazi jedno vreme gde prvo muzika, odjednom su zvezde šibicari, narkomani i žene ratnih zločinaca. Znači sve se menja iz korena. Nema više EKV-a, nema više... Kako ja ti kažem? Znači dolaze neke nove generacije, stasavaju. To je sad već tendenciozno se ubija pamet. Ja to mogu slobodno da kažem, ja radim sa decom, jako puno dece imam. Ja vidim promenu, ja sam... ja se 25 godina bavim edukacijom, znači profesor sam, prosvetni sam radnik. I to je jedan predivan posao, ali ja tačno vidim razliku dece od pre 20 godina i sada. Tako da nekako, iako sam po vokaciji optimistična, zadnjih 10-12 godina su sve što je moglo da se devastira, devastirano je. Sistem je negativne selekcije u svemu, kao u sportu i u muzici. Svet, biraju se i u obrazovanju, znači ti biraš lošije. Znači lošije od sebe tendencijozno biraš, dolaziš da je ovo da se igramo države, kao amaterski, znaš, neki ljudi bez zvanja, bez diploma, koje kupe, bez... To je totalno. I ti si jedno, znači imam osjećaj kao da se igraju države, igraju se prosvete, igraju se medicine, vojske, policije. To je stvarno strašno. A Sanja, ti si pevala i ti si iz istog razloga odustala kao i Ksenija. Da. Pa to nekako nije bio naslov moje životne priče. Mm-hmm. Ja sam čak i probala da imam neku komercijalu, to mi što zna, nikad mi nije oprostio. Aha. Znaš, malo kao da koketiram sa nekim folkom, pazi mene, limansko dete, šišala se na ćelavo, bila skineta i sad ja odjednom ću kao malo poluna rodnjaka. Znaš, ono, koketirala sam. Nije bilo skroz, jer ne mogu, ipak sam ja. Izgledala sam kao glam rock neki, znaš, to mi je bio styling, ali malo vibrata. I ne, nisam, da, ne, prosto to, nisam se snašla, da. Ja bih možda dodala, vezano za ovu Sanjinu priču, neku moju vizuru, pošto poslednjih 13 godina se bavim ovim poslom i malo možda drugačije. Ono dobro što se desilo je da stvarno sam počela malo drugačije da koncipiram život, svet, ljude. Veliku promenu i veliki benefit sam dobila od ovog novog životnog puta. I ono što moram da vam kažem, da ovo što, o čemu Sanja priča, je ja duboko verujem da sve ovo čemu je Sanja pričala u godinu dana može da se reši dobrim, kvalitetnim sistemskim. Pa ja mislim, sve da se dovede u red. Ono, ali apsolutno brzo i efikasno. Znači, sve ovo tako što je, kad dovedeš ljude od struke. Mene brine jedna druga stvar koju ja primećujem kroz moj posao, koji ja... A ja imam, ono što je dobro je što ja imam jako veliku frekvenciju klijenata. Imam jedan veliki uvid u sve bivše narode i narodnosti Jugoslavije, jer ja imam klijente od Vardara pa do Triglava, dakle katolike, muslimane, pravoslavce, ljude naše iz dijaspore koji žive, koji su rođeni. Stvarno imam jedan onako jedan pregled. Ono što mene najviše kao čoveka pre svega brine, a onda kao psihologa i neko ko se bavi ljudskom prirodom, jeste jedan potpuni nedostatak empatije. Znači, desilo se jedan... Ja ako imamo vremena, ja bih samo kratko ispričala. Kratko ću jednu priču samo ispričati. Moja prijateljica je radila posao s jednim mladim momkom. Svodim to na proste rečenice da ne gubimo vreme na to, ali je jako, jako dobra priča. Jako govori o svemu ovome slikovito. Pozvala ga je da rade zajedno projekat, ponudila mu je cenu za taj projekat i rekla, vidi, ti moraš biti ekzekutiv, ja sam posao donela, ja ću ti dati osnovne smernice, ti ga završi, delimo po pola. Jel hoćeš? Hoćeš. Jer je ona imala umeđu vremenu još jedan projekat. Hoću. Kada se projekat završio, ona ga nazove i kaže, slušaj, idi po novac,
i čućemo se ovih dana da ja dođem po svoj deo. On je otišao po novac, prošao je vreme, 1, 2, 3 dana, ona ga zove, kaže, znaš šta, ajde se dogovorimo za moj deo, a on je na to izgovorio, koji tvoj deo? Pa kaže, onaj deo koji smo se dogovorili, kako ćemo taj posao da radimo. Kaže, ne, pa mislim, ti nisi ništa radila. Mislim, ja sam radio ovaj posao. Pa ona kaže, da li ja sam ga donela? Ja sam ti rekla kako da se radi i dogovorili smo se da podelimo pola-pola. Govorimo o mladom čoveku, znači uslovno rečeno, jednom, zašto kažem urbanom? Pa zato što je gradsko dete, nego, a možda je bolje da nije, ne znam. Uglavnom, njegova rečenica, kad je ona rekla, pobogu, šta to pričaš? O čemu pričaš? Kako možeš tako nešto da mi kažeš? Znate šta je rečenica njegova bila? Đubre sam i šta mi možeš? Znači, nikada joj nije dao taj novac i tako da. Ali ja ovu priču vrlo često pričam. Ali ovo, toga je bilo uvek. Toga je bilo i 70-ih, 60-ih i 50-ih. Nije u ovoj meri. Nije u ovoj meri. Zašto je to bilo? Zato što pre svega postojao je neki sistem vrednosti koji nije sad ono tamo neki sistem vrednosti, nego ti nisi mogao biti prihvaćen ako si takav. To je isto. Ti ako si bio taj, ti si bio izopšten iz svega onoga što život znači. Trend. Jer mi smo bili kolektivno društvo. Da. Bio je trend biti heroj, bio je trend biti good guy, sad je trend biti antiheroj. Socijalizam je sa sobom nosio, to je bilo društvo usmereno na kolektivno. Yes. A kapitalističko je individualističko. Znam, jer sam se školovala u Americi i znam i videla sam tu razliku. Da li me razumeš? Ako zanemarimo ideologije socijalizma, komunizma i kapitalizma i sve, to je meni strašno bilo. Da, Sanja. Mi smo sad doživeli. Evo, ti doživiš da šetaš gradom i vidiš neko je na ulici, prvo što pomisliš, pijan, ma neću ni da mu priđem. Nema tako više te... Kad ne, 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 ne. Ja, to je strašno. Mnogo, pazite, ja imam mnogo, Sanja, gori primer, mnogo teži, a to je da sam pre 12 godina, još uvek tek sam krenula u ove vode, i još sam imala obavezu prema nekim ljudima iz javnog života da se pojavljujem, da gostujem i da im se odužim za sve one godine kada su oni meni trebali. I Ada Ciganlija, bio je početak juna meseca, znači govorimo o punoj Adi Ciganliji, to je bila neka radio i TV emisija koja se snimala sa Ade Ciganlije. Ja sam bila u belim pantalonama, duga plava kosa i tako dalje. Meni je čovek umro na rukama na Adi Ciganliji u subotu u 12 ujutru od moždanog udara da niko nije prišao. 10 kola je stalo. Ispred mene 6 kola nije stalo. Pritom je molila, vikala, ljudi u pomoć. Ne, ne, nisam vikala u pomoć. Nego sam ga, izneli smo ga, ja i Srđan, njegova sestra je bila pored čoveka. Iznela sam ga i počela sam vodom, videla sam. I zvali smo hitnu, ali ne možemo mi, jer je Srđan hteo da skloni auto. Čovjek je vozio auto, sedeo je sa sestrom možda 50-ak godina. Srđan je otišao, Sanja, da odveze auto, da skloni sa onog puta prema Adi Ciganliji. Znači, meni se, da ne mračimo ovu emisiju, to je, znači, u sred bela dana, u 3:30 popodne, letnja doba, Ada Ciganlija, meni čovek umire na rukama, ja kojemu držim glavu i molim ove što hodaju da mi neko priđe, Mišo, težak čovek, da ga povučem samo na ovaj deo trotoara, on već je plav, već ja vidim da ne valja. I sve što sam mogla da uradim je gutala sam klene, držala mu glavu u krilu, hladila ga vodom i ja ne znam, ja nikad u životu takvu traumu nisam gledala, od tada mrzim. Ne mogu da izgovorim, zato što mislim da će mi se jako zameriti. Ali evo, posle toga ja sam imala još 2-3 takve situacije u sred bela dana. Dakle, u sred bela dana. I ne znam ko ste pratili, ova devojka što je golišava, hodala po Beogradu, bilo je na portalima da joj niko nije prišao i tako dalje. Zašto je tako? U šta smo se pretvorili? Pa, šta? Kako se to razvija? Pa u sebično društvo, uplašeno, sebično istrumirano društvo koje nema uopšte, ubijena im je volja da se bore i izaš. Neće se bore više ni izaš. Svi izgledaju sebe, samo da se meni ne desi. Samo da, znaš, i tako ih i uče. Mišo, znaš šta je problem još? Izvini, prekidam te, ali ovo je jako važno. Izvini. Ljudi, jedan deo mogu samo da razumem, ali to je samo jedan mali deo koji mogu da razumem, a to je da sistem nikakav ne funkcioniše. Ovde je dovoljno da si nečiji brat i da zakon za tebe ne važi. Drug,
kum ili prijatelj. U takvom jednom osjećaju globalne anksioznosti, da apsolutno ne postoji ništa što bi te držalo u nekom okviru pravičnosti, adekvatnosti, adekvatnih ono, konsekvencija ako nešto uradiš, ti si izgubljen. Znači, to je samo jedan mali deo koji mogu da opravdam zašto su ljudi uplašeni. Ali sve drugo ne mogu da razumem. Vidi, ja shvatam to. Vidi, znaš da se bavim humanitarnim radom već 15 godina. I sad, prvo sam pravio akcije gde sam pravio evente i ljudi kupovinom karata pomažu nekom detetu, sve te pare su smerava za lečenje, rehabilitaciju, bla, bla. Onda sam video koliko tu ljudi u suštini prvo su dolazili, kasnije sve manje i manje ljudi dolaze, sve manje i manje ljudi plaća. I onda sam pokušavao da nađem način kako da organizujem, kako da skupim ljude, kako da ih motivišem da rade nešto. Onda sam osnovao organizaciju Budi heroj. I tu sam video da ljudi hoće, da ima ljudi. Samo moraš da im nađeš žicu kako da ih... On neće sam prići nekom. Ali kad vidi neko ko je neki uzor ili neko ko predstavlja nešto... Ali dobri ljudi su se povukli, oni su zapisku. Ne, ali slušaj, evo, ja znam kroz moje primere koliko sam... 1500 porodica sam nahranio za ovih par godina. Sve kroz to. Meni se ljudi javljaju, ranije su mi se javili za rehabilitaciju dece, sad mi se javljaju su gladni. Znate šta? Ja napravim post. Hiljade ljudi se javi i stvarno dođu i pomognu. I to je super stvar. Znači, neći ljudi hoće, imaju to u sebi, ali sami se boje. Jer je to sad, to nije trend. Ti ako radiš sada to u današnje vreme, ti si ismevan. Vidi ovu budalu, vidi šta je, što pomožeš nekom, što, zašto, zašto. Znaš, ti kad uradiš, udaraš glavu, zidi, snimaš se, ti si faca jer to postane viralno. Ti kad opsuješ, kad poniziš, kad uradiš nešto loše, ti si faca, to postane viralno. Da. Sve je u trendu. Ja smatram da je sve u trendu. Ima super jedna priča u nekom selu, ogromna planina i zaklanja čitavo selo. I to tako i ha-haj godinama. I toliko je zaklanjala da ni sunčeva svetlost nije mogla da dopre do sela. Seljani su samo ćutali. I jedan najstariji ustane jedno jutro i ponese keramičku kašičicu i krene on ka planini. I pitaju ga ovi seljani, gde ćeš ti? Kaže on, idem da kopam, da srušim. I oni počnu ga ismevaju. Kaže, ma daj ti si lud, pa ne možeš ti pomeriti planinu. Pa kaže, pomeri planinu s jednom kašičicom, ti si blesa, ti si idiot, vređuju ga. Kaže on, ja znam da ne mogu da promenim svet i ja znam da ne mogu da pomerim planinu, ali neko mora da počne. Tako je. E, to je poenta, poziv na akciju. To jako dobro. A ko treba da krene, Ksenija? Da, evo, ako vidi, to imaju, recimo, NGO imaju jako dobre slogane tog tipa, a to je Think globally, act locally. Znači, kreni negde od onoga što ti je dostupno i što možeš. E sad, šta sam htjela da kažem apropo ovog u pravu si, ko treba da počne? Vidite, dešava se još jedan fenomen, a to je da diversity ili kao raznolikost, različitost, vidite koliko i do koje mere se potencira, koliko se promoviše u svemu, osim u mišljenju. Ako nisi u okvirima krajnje levičarske, nisi politički korektan. Da. Je li tako? Da. Znači, svuda može diversity da postoji, osim u stavovima i mišljenju, ako se to ne uklapa u ideju onoga što se zastupa globalno. Agende, da, globalne agende. Ok, nisam. Misliš da je to kod nas došlo već? Koliko nije? Joj, Miša, došla ti je... Znaš šta, Miša, da vam kažem nešto, počeli smo priču o Novom Sadu i o nekom propadanju. I evo, ne možemo, možda verovatno imamo 1000 tema o kojima bismo pričali, ali evo da ti kažem nešto, da li mislim da je to došlo. Prvo, za mene je najveća tragedija u svim ovim promjenama o kojima je Sanja pričala kada je Novi Sad u pitanju. Novi Sad je bio jedan grad za vreme stare Jugoslavije koji je prednjačio u svemu, koji je bio inovativan, koji je donosio najbolji lekari, najbolji stručnjaci. Nije to bio samo Beograd, Ljubljana i tako dalje. Dakle, Novi Sad je... Ma Vojvodina cela je bila napravljena. Srpska Atina, nismo mi džabe Srpska Atina. Ono, tako je. Devastirani smo. Apsolutno. Ja, kao neko ko živi 27 godina u Beogradu, ko radi ovaj posao sada već 13 godina, dakle, srodna sam sa medicinskom strukom. Šta to znači? To znači da blisko sarađujem sa psihijatrima, sa neurolozima, sa raznim lekarima iz medicinske struke, jer postoje određene dijagnostičke slike medicinskih dijagnoza koje za posledicu imaju neke i psihološke promene, daju, kada se uključujemo mi kao psihoterapeuti itd. Taj stepen amaterizma koji dolazi iz Novog Sada
mi dušu razboljeva svaki put. I to je ono što ću vam reći. Da taj stepen amaterizma, taj stepen, ne znam, odavno mi Novi Osađani zameraju što sam otišla i što više, ali verovatno posle ovoga će me ono na ulici. Ali zašto? Ti iznosiš istinu. To svi Novosađani znaju. To mi znamo. Znači, oni mogu sebe da lažu samo. Ti možda živiš u laži koliko hoćeš, ali ti ćeš sutra otići kod tog lekara i udarit će te istinu u glavu. To tako nikada je. Nije moglo da bude Mišo. To nije moglo da se desi. Iz Novog Sada sve što je dolazilo. I danas je neverovatno kakav potencijal ovaj grad ima. Kakve tako intelektualce, kakve sjajne ljude. Ali nekom ljude. Ne odgovara. Ali, kako da kažem, ne može to trenutno, ne može i evo... Ne može, Novi Sad da bude što jak. Što bi rekli moj, evo, simpatiku se radi, kreće. Ali evo, cela poenta je da neko mora da počne, da to možemo da krenemo na mikronivou, da ovo što je Miša rekao, da su potrebni ljudi koji inspirišu. Evo, ja mogu da ti kažem iz moje tačke, a to je da sama moja priča o moje tranziciji u životu, ja dnevno dobijam poruke na Instagram preko socijalnih mreža žena koje su u 40-ima upisale fakultet, koje javno govore da su to učinile zbog mene, koje mi pišu da su zbog mene promenile život, da su odlučile da menjaju život i tako dalje. Evo, to je ovo što Miša kaže, znači nekada je dovoljno da neko inspiriše, da neko motiviše i ja pretpostavljam da je to razlog zašto me prati toliko ljudi na mrežama. Za mene je to velika brojka jer je organska. Yes. Ja verujem da u igri brojki ne znači ništa 75.000 ljudi jer brojke idu i do pola miliona i tako dalje, ali za mene koja autentično se ne bavim, ne postoji profesionalni tim koji stoji iza mene, marketinga i tako dalje, ja mislim da to upravo govori u prilog ovome što je Miša rekao, a to je ljudima malo treba, samo malo, ubijeni su u pojam, ne veruju ništa. Znači, nade, treba im samo malo nade, ali da bi mogli da to uđu u taj potencijal za sebe, oni moraju da vide da je to nekome uspelo. Tako je. Da, da. I da se može. Jeste. Zato si tu, eto. Jedini način da zlo pobedi je da dobri ljudi ne rade ništa. Da. Tačno. Da. Jedini način. I uvek je to bilo tako. Ja se toga držim. Možda sam malo pretrala. Osim što nam uništili kulturu i osim što smo uništili muziku koju ste spominjali, uništili su nam i obrazovanje. To slobodno mogu da kažem. Ja sam jedno vrijeme radila, to je bio izborni predmet kao nastavnica žurnalistike u jednoj privatnoj gimnaziji. I zapravo su ta deca sjajna kad pogledaš kakvi su im roditelji. Roditelji su odlična konstatacija. Meni je žao što te kažem, ali stvarno su deca bila dobra, ali su roditelji kupovali te deci automobile sa 18 godina i to kako je automobile, mislim, kupuju dan danas i roditelji su dolazili sa šta ti hoćeš, ja sam platio toliko i toliko da ne kažem sad koliko godišnje školu, ja to se podrazumeo da moje dete ima četvorki i petice i tako dalje i tako dalje. Ti ćeš sam najbolje reći kako nam je uništeno obrazovanje ali znaš da kako, mi ne možemo više da koristimo kredu, tablu i ostalo, pa pored ChatGPT-a imaš jedan sjajan blog, pročitala sam najviše da pričam o tom blogu, o veštačkoj inteligenciji. Ali ja prvo moram nikad da se ogradim, znaš zašto? Zato što sam ja ipak u neformalnom obrazovanju. Šta znači neformalno obrazovanje? Ja 20 godina držim školu stranih jezika, znači ja ipak biram s kim radim, ja ipak nisam, ja poštujem moje kolege u državnim školama i znam da im nije lako i mi smo u svakodnevnoj komunikaciji, ja znam koje oni bitke biju, apsolutno im nije lako. Da. E sad isto tako moraš da znaš jednu stvar da pre 20 i kusur godina bilo je prestižno raditi u školi i nekada 80-ih, to je baš bilo onako poštovanje, bio učitelj, to je bilo i nekada su u prosvetu išli najbolji od najboljih, sad to više nije slučaj. Ne mogu sad da koristim neki izraz, što bi rekli Nikola. Moram da te pogledam. Nikola bi za kamere. Nikola! Sedi jedan. Evo, ovo treba da se vrati. Ne znam da li me razumeš. I u redu je. Da razumem kako gledanje telefona na času. Gledanje telefona, ukrsti prste i taj telefon sad da skloniš. Hoću da se oduzimaju telefoni na ulazu. Stavljam vas na story, je čudara. Ukrsti prst, tako. Utišaj telefon. E, da se... Šalim se, naravno. Ne šali se, verujem. Ne šali se. Samo se šali da se šali. Zadnjih 20 godina velike su razvojnike. E, sad vidiš, sad
evo, malo ova šala sa Nikolom, a to je to. I sad sam se setila, pričamo o disciplini, da su deca drugačije, nestašne, pa i tako dalje. Pa evo ti, ovdje 50 godina nemoj poštovati. Ali vidi, da ti kažem nešto. U moje vreme mi smo nekako, Vlada Tajerutić je rekao jednu sjajnu, on je tad koristio to vezano za žene i kroz religiju, jer on se bavio pastoralnom psihologijom, mislim, najveći naš erudita i akademik. Ali je pričao o razlici između pokorne i poslušne žene. A ja bih to primenila i na decu. Postoji razlika. Kaže, pokoran si iz straha, a poslušan iz ljubavi. I razlika je velika. U moje vreme su autoritet nekako možda i stvarali nekim strahom, strogoćom, pa si se i plašio profesora. Ne svi, ali dosta njih je svojom ljubavlju, bavili su se nama. Moji profesori su se sa mnom bavili. Ja sam bila i nestašna. Danas bi možda bila okarakterisana i kao hiperaktivna. I dalje mislim da je tu dijagnozu su dali ovi hiperpasivni što su bili. Znaš, ko mali, pa su bili tu tamute i sad kao mi smo hiperaktivni. Se slažeš, Ksena? Šalim se. Čekaj da dobro še, nisam ko ćeš posle reći. Ali hoću ti kažem, imali su ljubav i bavili su se nama. Baš su se bavili. Tako da danas, i ja moram za moje kolege da kažem, kogoda im je teško, ja to stvarno, obezvređena je struka. Sad neću da pričam o finansijskom delu, ne može se sve, ja znam da se živi od novca, ali nema opravdanja u 21. veku, možeš da radiš šta god hoćeš ako ti se ne sviđa taj posao i ne voliš rad sa decom. I malo si plaći. Evo, i malo si plaći, imaš kredit, sve te razumem i poštujem. Izvoli, 21. vek, radi online, digitalno, nađi sebi neku bolju priču, ali... Ako si ipak, se opredelio da radiš sa decom. Je. Jer to nije posao. Biti prosvetni radnik, to nije posao. To je poziv, to je pozvanje. Ti nekom determinišeš život. Ti tom detetu moraš da prepoznaš i talente, da mu vidiš strahove. Mislim, zaista moraš da se jeste, baviš Sanja, na jednom. Jeste, Sanja, ali što oni mogu da rade, kad dođe da. Klinac, kome daš dvojku jedinicu i ništa. Jebe ti majku ustane i ti mu ne smiješ ništa. E, to ti kažem. Znači, oni nemaju alate. Šta oni mogu da rade? Ja ne znam, verovatno zato ne roditelj još da se svađa s tobom. Nemaju alate, pa znam ja to. Nema alate nikakve. Drugo, nema Pepsi službi i Pepsi pedagoško-psihološka služba. I oni ne mogu ništa. Malo ih je. Vezani su za procedure. Vezani za sisteme koji ne rade. Papirologiju. Drugo, imaš roditelje obesne koji dođu. Pa kad je u naše vreme jedan roditelj? Ja ako dođem i kažem da imam neki problem, još te istuče tebe, ni ne pitate šta je bilo. A to upravo ti to kažem, ne, uopšte nema. Poštovano. A danas treba samo da čujete kako roditelji pričaju profesori. Ja mislim da jako puno gubimo vreme šta je bilo, šta je danas zvučimo, ko ni Mapetovci. Pa dobro, malo ostavimo. Pa nije, ali moramo podsjetiti ljude. A zašto ne bismo imali svi dobar model? Moramo podsjetiti ljude šta je bilo dobro. Moramo ih vratiti u to. A ne odreći se svega. Da. Ja se slažem. Evo, svi smo ispali dobri, jel? Ne, istog sistema. Ne. Malo more već je malo dobro. Da je još konstruktivnije. Jer svi znamo, naša generacija zna. Ovaj tvoj podcast možda gleda i klinac od 25 godina. On je već prvo okrenuo kanal Miš. Našoj generaciji ti ne treba da šalješ ovakve poruke. Oni to znaju, plus minus neka naša generacija. Ali ovaj podcast gleda i neko ko ima i 23, 24, 25 godina. Pretpostavljam, ne znam. Senije, ja te razumem, ali vidi, taj od 24-5 godina, on mene gleda kao nekog i zna moj život, da sam ja prošao kroz to što tako on prolazi je, sada i kad je. Ja to pričam sa vama da. I kad vi meni kažete jeste, to je tako, kad ja odim s vama neko i mi započemo neku konverzaciju koja je tog tipa, on će to poslušati. Ne, tako ma, je. Okay, znači, mora se o tome pričati. Znam da mora podizanje svesnosti, šta je bilo, mora sve da se menja, u svakom slučaju. Ja kroz moj kanal, mislim, ako si pratili, ja najviše o tome imam pati. O svemu što ste vi sad pričali, ja o tome pričam najviše. Ja mislim da je jako dobro, evo sad bi možda malo nešto validirala, mislim da je jako dobro ti kampovi koje radite. Mislim da je jako važno da se, pogotovo mladi dečaci, momci, to sad govorim kao psihoterapeut koji radi sa mladom generacijom, dečačići ili muškarci su nam sve nesigurniji, sve nestabilniji. Nažalost. Sanja, jesu. Zato to je zbog fitoestrogena, mislim, namenski tendencijno to neko radi u hranu stavlja. Dobro, ja nisam od tih mislim... Ti ne veruš u teoriju zavere. Nisu to teorije zavere. Pa nije. Okay. Onda... Ali generalno... Kako se sve teorije zavere ispostave kod tačne kasnije? Izvoli, Mišo. Šteljice. Ajde, kaži. Ajde, imaš reč. Ja se bavim borilačkim veštinama. Da. I imam puno mladih koji dolaze da budu borci. Da. I sad njima kad dajem u paru, to se podrazume da ti moraš da primiš udarac. Jeste. Ja znaš ti koji procenat klinaca hoće da primi udarac? Aha.
A pazi, to ti je način sazrevanja. Znači, ja kažem, vidi, da bi ti narasle dlake, moraš da dobiješ udarac i da ga istrpiš. Inače, neće narasti dlake. Ja sam kao psiholog, bila bi politički nekorektna. Razumeš? I odmah bi me skrajnuli. Ma ne, vidi, ja to moram da kažem, ja to govorim. Tako je. Reku, sine, ili stani tu i primi taj udarac, ili izađi napolje, idi na balet. Tako. Tako. Ovde da se baviš, da mi budeš maneken, da mi se slikaš, da bih bio borač i sport, a dođe devojčica i prebije te. Princeza. Da vidi, vidi, ja imam devojčicu koja kažnjava dečake kod mene u klubu. Videla si moju malu Saru? Da, malu da, Saru. Da, e, da. Meni ti ne poslušiš što dolaze, ti što ne slušaju ni mamu, ni tatu, jao, ni učitelje, da, da. Što im psuju jebu majku, oni veliki, dođe ona manja za glavu od njih. Kad neće mene da sluša, ja mu dođu, ili neće da mi sluša, okej, okay, ideš da sparimo sa Sarom, oni se smeju, ha, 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 Sara mala ovakav. Da, ma Sara znaš kako udara. Oni, sljedeća scena, oni beže u kavezu, ona ih bije, ovako se pokriju, ovako se pokriju i poču da plaču. Ona mala ovakva. Fenomenalno. Uništi, ona mi je oterala najviše dečaka iz kluba. Verujem, meni je od 20 dečaka, ostalo mi troje. Svakog ko nije hteo da sluša, rekao, ja neću dići ruku na tebe nikad, koliko sam ja, zašto bi te, ja neću ni da vičem na tebe. Tako je. Evo, devojčica, sad ću ti dokažem koliko nisi muško. Joj, opasen se, Miša, šta im radiš, bre, radiš im na samopouzdanju da ih devojčica prebije. Ali slučaj, jel hoće da, mora da se spusti na zemlju, da vidi na kom je nivou. Ma slaba su nam deca, drugačija su, znaš, jako toga su nam... Nemaju, nemaju, plišano vaspitanje je to uradio. Tako posljedice. I zovemo i plišane generacije. Plišano vaspitanje, to su plišane generacije. Kaži, Nike. Obe da mi kažete, ti sa aspekta obrazovanja, ja ne persiram se. Ne. A ti sa aspekta psihologije, priča jedna mama, dete joj je u ovoj školici glume i kaže, otišla je na taj njen posljednji čas da gleda to polaganje, kako to već ide, i kaže, imali su zadatak da iskažu ljubav. I neverovatno koliko deca nisu mogla da iskažu ljubav. Retko ko je tiho nešto rekao, volim te. A onda su dobili zadatak da iskažu srdžbu, bes, ljutnju. Da li to zato što on se propagira sa TV-a, pa im je to bilo mnogo lakše. Kažu, to su odglumili ovako. Jeste primetili da deca imaju problem? Apsolutno. Sa iskazivanjem osjećanja i tebe sam imaju problem i da prime ljubav. Kad im kažem, ja kad male pomazim ili kad kažem volim te što si mi lep, imaju problem da prime. Ti tačno vidiš dete koje nije naučeno. Dobro. I primetila sam da imaju slab fond reči. Naravno. Zašto je to tako? Zato što znaju za neki predmet, ali ne znaju da ga opišu, da objasne, da shvate, ne znaju da prosto ne umeju da se izraze. Pa zato što ne čitaju. Oni vole kratke forme. Mi se tome moramo prilagoditi, profesori. Mi sad koristimo metode kao što su obrnute učionice, snimanje. Koristimo aplikacije kao što je Canva i tako dalje da bi im se približili. Mi ne možemo da menjamo ovo doba transhumanizma i svega što nam se dešava i dehumanizacije prosvete. Svi roditelji i decu šalju IT zbog budućnosti itd. književnost, muzika, likovna kultura. Naša deca ne znaju da crtaju, ne znaju da preskaču, niko se sportom ne bavi. To je ključ. Ja bi do 10. godine sam samo dali da pevaju, sviraju instrumente, samo umetnost i sport. Tako da imaju vokabula, to je prvo objašnjenje. Drugo objašnjenje, nemoj da zaboraviš nikada, da deca sve ranije i ranije kreću da uče strane jezike, što je dobro. I dosta dece koja krene od 3 godine na tom ranom uzrastu budu bilingvalna, dvojezična. A to je dobro. I to je, ja, pa jeste, ali ja sam mislila da im je to opterećenje, zar deca ne treba da budu deca? Ali oni ovo, ali vidi, ovo su programi, pa znaš kako, jedina šansa ti dete, da kažem, bude bilingvalno u svakom segmentu jeste da ga rano izložiš drugom stranom jeziku. To su radionice i igraonice, oni se igraju, oni nemaju osjećaja su u školi. Znači, oni prvo fizički to izgleda kao neka igraonica gde se oni igraju. I velika je prednost kada ti dete u 6., 7. razredu, engleski jezik je lingua franca, to više nije strani jezik, ono mora da ga zna. Znači, to više nije prednost. U mojoj i tvojoj generaciji je bilo kao super znam engleski. To se danas podrazumeva. Pitaj to je koji drugi jezik znaš, nemački, engleski. Tako da, u suštini, može jezik da se nauči i sa 10 ako kreneš, ali ovo kroz igru, evo recimo moja ćerka je 7. razred položila FC, mislim, otprilike je završila sa engleskim jezikom. Sa nepunih 13-14 godina, tako da stavili smo tačku na to i negde si slobodan. Drugo, oni to vole, zaista. E sad, jedno od objašnjenja može biti da oni često, jer znam da moja ćerka se lakše izrazi neke stvari na engleskom jeziku, zato što gleda od podcasta do reelsova, prati neke svoje junake, influencere i tako. Da, ali
Šta je znači srpski jezik? Ima jedan psihološki aspekt ovoga što Sanja priča, a to je da, bili mi toga svesni ili ne, da taj, tim perifernim vidom metaforički deca upijaju ne samo ono što im se servira direktno, nego i ono što žive. Mm-hmm. I postoji jedna afirmacija na pogrešan način jačine gde se emocije oduzimaju, nekako slapsi ako si u tome. I šta se dešava u razvojnom smislu? Mi to zovemo kao shame bind trait ili nekako stidom obavijeni neki mehanizam i tako dalje. Vrlo često deca, ne samo sad roditelj je kriv, pa kao nije naučio dete da iskaže i pokaže ljubav, jer ne mora da bude to, nego postoji jedan deo razvojni, problematičan, da se bilo kakva emocija pokaže. I to baš kod dece u razvojnom periodu puberteta. Kada je najbitnije, kada oni negde zaista usmeravaju sebe kakav će odnos imati prema životu, prema ljubavi i tako dalje. A zašto to govorim? Zato što u radu mi imamo nova neka statistička, ja pratim, bar ja to nekako ne kažem da sam čovek od statistike previše, ali pratim, znači, neko se time bavi, neko vodi račun o tome šta se dešava. Mi imamo porast mentalnih poremećaja u populaciji između 16. i 26. godine za 27%. Strašno. Jer vi možete strašno, da shvatite šta je to. Naravno, ja ne mislim na one krajnje psihijatrijske, neke teške dijagnoze. Da. Mentalne izazove, mentalni, to su i anksioznosti, i anksiozni spektar, somatomorfni spektri, slika o sebi, depresivni. Isto priča je razvojne smetnje u učenju kod dece, sve više i više ih je. Sa disfazijama, sa disleksijom, disgrafijom, sa rigidnostu, pažnje, sve više i više. Mislim, to je ta fiziološka strana 21. veka koja definitivno, ali je pitanje bilo zašto deca ne mogu da nam pokažu ljubav, šta se dešava na emocionalnom nivou, a sve to govori u prilog emocionalnoj nezrelosti, mehanizmima koji nisu razvijeni do kraja. Ja mislim da je to priča previše kompleksna, ali ako bismo nešto rekli, da podvučemo nešto, da zaokružimo ovde, onda bismo rekli da evo apelujemo na roditelje da iskazuju svoju ljubav, da je fizički iskazuju, da je pokazuju što više. Da neka dete odredi koliko će da umre. Ti ga obožavaj. Ako treba, budi malo invazivan. Dete će ti reći kad mu je dosta. Dakle, to je prva stvar. Volite tu decu. Od viška ljubavi niko nije postao loš, što bi rekla naš... Šteta je samo manja nego od manjika. Dobro. Ne, ja zastupam. Šalim se, naravno, isto mislim. Druga stvar, kad je prosveta u pitanju. Sanja, ti ćeš ispričati, ja ću dati samo šlagvort. Nedavno je bila jedna priča, Sanja imala jednu mladu grupu dece. To su oni koji se preuzela sa Viber grupom, ona priča. Koji uzrast? Koji je to uzrast, Sanja? Koliko imaju? 13, 14, 15? Ne, manji, 11, 12 godina. 11, 12. Znači, govorimo 6, 7, 8 razred. I ona meni priča i ovako kaže. Kaže, Ksenija, moram da ti ispričam neku priču vezano za jednu moju grupu u školi. Došla je profesorka koja se bavila tom grupom i rekla Sanja, ti ćeš ispričati, nastaviti. Rekla je da ona ne može... Niko nije hteo. Iako su bili... disciplina je bila problem. Teško. Nisu slušali, nisu pazili. Deca izuzetno inteligentna, jaki jezički, sve je savršeno, ali nekako ne slušaju. I niko nije hteo da ih uzme. Mislim, oni su radili sa native speakerom uvek i ova žena koja je native speaker morala da se vrati kuću u Australiju. I zove me Dragana, kaže, vidi, ovo moraš ti da preuzmeš. Reko, važe, nema problema. Ja sad tu decu znam, ali mi nisam predavala. Uzimam decu, tu se ne zna ko je bolji, inteligentniji. Sve smo mi to znali, ali je teško bilo. Ja sam prvi čas sa njima ih pitala da mi se predstave, da mi kažu ko su. I oni su krenuli tipično, pa ja sam taj, treniram to, odličan sam đak. Reko, ne, to mene zanima. Ko si ti zaista? Čega se ti plašiš? Šta ti je najveći strah? Oni su jako bili zbunjeni. Šta voliš? Čega se bojiš? Si zaljubljen? Ko ti najbolji drug? Ti tačno vidiš da su ta deca bila zbunjena, jer njih to nikad nije niko pitao. Aj, ne samo to, sad imaš ti i kompetitivni koncept u kome se oni kreću. Ti si dobar samo ako je sve što radiš očigledno, ali očigledno... Znaš kako sam pitanje dobila od devojčica 12 godina? Ona kaže, moj najveći je strah, pazi, sa 12 godina. That I'm not good enough. Da nisam dovoljno dobra. Imaju 12 godina. Ovi mali mi se boje duboke. Sad oni se boje ajekula. Znaš kako deca. Ali što hoću ti kažem?
posle tog časa gde smo se mi upoznali, gde sam ja videla da mi je ovaj mali malo i na granici ADHD-a, što bi rekli, ti malo onda uzmeš kući pa čitaš, baviš se, Mišu, uzmeš, čitaš, pa sam zavezala gumu, ako mora već, evo, nek nogama radi, da mi bude miran. Moraš da se moraš da ih voliš. Mm-hmm. Ja znam, da, Sanja, voliš. Mi smo te stvari delili sa drugarima svojim. Oni da, nemaju mi to drugare. Više ne sramota. Oni nemaju drugare. Ja znam zašto sam ja ostidila. Ja imam troje dece, moje dve ćerke nemaju drugarice. One zovu, neće da se igre, ne izlaze napolje. Oni su između sreće, pa imaju jedna drugu. Sam misli da jednu imam, zarobljena. I kako ona da zna šta je emocija? Dobio od roditelja, okej, ali to se podrazumeva. Ne podrazumeva, mislim, se. U neku ruku se podrazumeva roditelja. Ali, znaš koliko takvih priča podrazumeva? Ali ti moraš da upoznaš različite ljude, tako da je. Znaš kako deliti s kim emocije, da sazrevaš, da te neko zezne, da te povredi, da osetiš jednu i drugu i treću i petu stranu. Mi smo to sve kroz detinjstvo prolazili. Danas se voliš, sutra se posvađaš, preksutra se voliš, svaki drugi dan se voliš, posvađaš, tako ti sazrevaš kao dete. Znaš kako ja to vidim? Ja sam to nazvala igra moći na svim nivoima. Znači, fenomenološki posmatrano, ne mislim, igra moći. Stalno igra moći. Među decom igra moći. U partnerskim odnosima sam ja sad riba, da ja tebe sad. Znači, konstantno je igra moći. Kako si bolji, da li si bolji, da ja tebe spustim, da ti zavrnem, da... Ko ću koga da zezam, znači, stalno, tu igru moći, fenomenološki, mi vidimo na svim nivoima. Vidimo među decom. Ja sam bolji, ja sam moćniji. I sad nije to problem ako je to faza, znaš. Ako je to nešto što sva deca prođu, da malo odmere svoju snagu, pa da vide i tako dalje. Ali kada je to jedini koncept koji se u svakom segmentu života zastupa, ti onda ne možeš da deliš emociju. Jer ja da bi mogla da delim s tobom emociju, ja moram da imam ljudskost i moram da imam empatiju i moram da pomislim, ok, meni je sada teško, ali da li je i tebi nešto teško? Ja moram da pogledam u sebe. Ali velika većina roditelja to nije u stanju sebi, svom životu da priušti i dete nema gde da vidi. Ne mora da zna nužno. Dovoljno je da vidi. Ono što mi kao psiholozi znamo je da deca mnogo više kroz postupke, postoji nešto što se zove verbalni i neverbalni govor. Ili ti ono što mi zovemo kasnije u psihološkom razvoju implicitna memorija, koja direktno određuje mentalni status i direktno određuje modele ponašanja. Implicitna memorija je memorija koja ide sa telesnog aspekta. Znači, ako si ti viknuo kako sam se ja u tom trenutku osetila i zapravo šta si ti nakon toga uradio. I ne bih da sad odvedem emisiju nekim smerom. To je već moja struka i nešto što bi možda morala da bude konkretna tema, pa da pričamo duboko u tome. Želim da ti kažem da sve ovo čemu pričamo nosi u sebi jednu fenomenologiju igre moći i u svemu je igra moći. Ja se loše osjećam u ovom svetu i usamljena sam i kao žena u smislu rodnosti, jel? Zato što je stalna igra moći. I ja kao takva sam dosadna. Dosadna sam jer te ne igram po ganglijama, ne lepim ti šamare, ne gasim telefon. Mislim, sad ja dajem malo glup primer za nešto što hoću, a to prebaci na sve segmente. Znači, šta se dešava? Mi smo u drilu igre moći i samo to radi. Zašto? To je pitanje. Zašto? Gde se izgubilo? Pa zato što manipulišu lakše. Ali zato što već jako puno vremena mi ne učimo šta znači ostati i biti u ljubavi. Ceo i svoj. Jako je malo jer ljubav. Je nema. Nema. Nema Ksenija, empatije, Ksenija. Nema ljubavi. Nema. Evo, upravo ja, Ksenija me poznaje, Mene je izgradila muzika koju slušam. Da, crtači koje gledam. Filmove koje gledam. Svaka pesma koju sam ja slušao govorila je o ljubavi, borbi za ljubav i nešto ti je tako. Svaki crtani je glavni junak bio neki koji je podišan, se izborio za sebe, došao do neke devojke, došao. Svaki film je bio taj heroj neki koji je bio super dobar, normalan dečko, dobar u školi. Koji je bio dobar u školi, koga su prebili, maltretirali, ne znam šta. I onda se on na taj način nije otišao, pobio ih, poklo ih sve. Već je trenirao, postoje faca i onda je on na kraju pobedio tog, pružio mu ruku i rekao je, znaš, bolji sad. Znači, stalno se držao i mi smo se na to ugledali, mi smo to hteli da budemo. To je bilo ono sve što nam je predstavljeno u glavi. Ti kad ideš napolje, kad se igraš, mi smo se toga igrali. Znači, ti si devojke sve gledao kao neku koju bi mogao da voliš, koju bi mogao da zavoliš. Ne da je maltretiraš. Sve to ide od toga pogleda. Ja gledam YouTube, gledam kad uvatim što ovi moji gledaju, te shortove kad vrte, gledam kakvi su to idiotizmi, šta je to, ja njih teram da gledaju Disneyjeve crtače, teram i da slušaju muziku koju ja slušam.
Ne, vidi, da makar na početku nešto. Da im usadim tu bazu neku kasnije, nek slušaju šta slušaju, ti trendovi idu kad budu narasli, povuće ih društvo, nešto, ali će imati bazu neku. Slažem se. Nije dovoljno da ih ja volim, ja njih volim pa ih volim. Znaš, ali oni moraju da se izgrade nekako, ali, znaš, nikad ja neću moju mamu i tatu slušati ko će slušati tebe. Znači, ti ćeš doći, rećeš mi nešto, ja ću pre poslušati tebe nego mamu i tatu koje podrazumevam da su tu. Yes. Razumeš, znači, uvijek ću pogledati primjer, ja šta za meni govori, ja sam gledao na emisiji, gledao sam onog ili onu ili nešto da su radili nešto i oni su bili cool. Znaš, zašto ti mama radiš kao ovaj profesor engleskog, imaš 60.000 platu, ona starleta se vozi u Lamborghiniju i ide na ovaj, Maldive ili ne znam šta, razumiješ, a mi nikad nismo bili na Maldivima. Zato što nam ne promoviš u ljubavi, ti si pričala o padu empatije i rastu narcizma. Yes. I hiperprodukcija je ovoga, voli sebe, zavoli to sebe. To je katastrofa. Ali je to neko samoljublje. A ljudi, to je egoizam, samoljublje nosi jednu drugačiju. Ali hoću da kažem da su ljudi pogrešno protumačili to voli tako sebe. Sa svih strana hiperprodukcija je voleti sebe. I to je jedno sebeljublje. Neće sebeljublje pobediti, pobedit će bratoljublje. Ja bar tako mislim. I mislim da ljudi ne znaju, Ksenija, razliku. Evo, ti možeš da objasniš, pošto je to tvoja sfera, između voleti sebe, tog sebe ljublja. I biti egocentrik i egoist. E, tako je. I narcis. Da. Znači, šta je samo ljublje, a šta je samo ljubav? Da. Velika je razlika, ljudi to ne znaju. Evo, ja bih onda sad probala da budem što je kraće moguće. Prvo moram da kažem da je narcizam kao takav nije negativna i destruktivna crta. On to postaje. U psihologiji postoji nešto što zovemo zdravi razvojni narcizam. Narcizam kao osobina ličnosti je neophodna da bismo imali potrebu, poriv, želju da uradimo nešto više za sebe, bolje, da želimo više, da od sebe želimo bolje, više. Znači, narcizam, prvo to ne znaju, da narcizam sam po sebi je samo crta ličnosti. Dobro. Da ona nije nužno. Narcizam u svom ekstremu postaje negativan i destruktivan kada boji ponašanje i kada postaje jedina percepcija čoveka njegovog života. Mm-hmm. Znači, postoji nešto što zovemo i zdrav narcizam. E sad, kada govorimo o ljubavi prema sebi, važne su to teme, ali evo, ajde, pokušam da budem što sažetija. Ljubav prema sebi je isključivo jedino odgovor na pitanje ko sam ja. Taj odgovor dajemo sebi da bi mogli da razumemo šta su naše granice, naše lične granice, nas. Kada govorim granice, granice su neke vrednosti, neki sistem po kome živim. Ali samo ljublje je spremnost i kapacitet osobe da razume šta je njemu potrebno i šta želi, ali ne u cilju da bi to sprovodio po svaku cenu, nego da bi imao svesnost o tome da i drugi ljudi imaju iste takve potrebe. Dakle, samoljublje samo po sebi, ono razvija empatiju. To je baza da se empatija razvija. Ako ja razumem da mene ovo boli, idem banalno, onda je pretpostavka da i nekog drugog može da boli, bez obzira da li ja to vidim i da li taj neko to govori. Dakle, ljubav prema sebi je svesnost, ne samo o sebi. Primarno to je odgovor na pitanje ko sam ja, ko sam ja, ko je ova osoba, ali je između ostalog i svesnost da i drugi ljudi imaju istu potrebu kao i mi. I to je čitav odgovor. Dobro. Kaži mi što. Koliko ti ljudi sad poznaješ da ima tu širinu da razmišlja kao ti? Da misli na ostale? Pa ne znam. Mislim, znam. Ali... Nema ih. Pa znači, ljudi... Napravićemo radionicu. Primer, slušaj. Pravimo radionicu sledeće. Mi imamo podcast i sad izbacujemo te shortove, izbacujemo neke... Znaš ti koliko ljudi procena shvati poentu ono što je neko teo da kaže? Oni čuju samo to što si ti izgovorio. Oni ne razmišljaju o tome. Mm. I odmah prva reakcija i prvi poriv tog čoveka je da te, znači, da te demantuje. Mišo, vidi, slažem se s tobom skroz. Znaš šta ću da te demantujem? Evo, vidi ovako. Evo, iz moje perspektive, ograđujem se, znači to je sa mog mesta. Okay. Svako na ovom svetu dođe do tačke da mora da pojede svoju kašikicu gorke pilule i bola. Jeste. Nema frke. Piči ti, prijatelju, kako ti hoćeš. Kaže govana. Znači...
I ja sam mislila. Ja sam to čuo. Ja sam to čuo. Ja sam to i čuo. Sramo bilo. Ja sam to i čuo. Evo pa ja stroje istu asocijaciju. Izvinite. Sad će da nam da dijagnozu. Nemojte vi me. Ja to nastavi, molim te. Okej. Nastavi, molim. Znači, nema problema. Ono što je mene ovaj posao naučio, da pre ili kasnije, da onaj koji ima svesnost o tome da mora da razmišlja o sebi, zašto? Zato što je brzina promjena neverovatna, zato što je kapacitet za adaptaciju života nikad važniji. Znači, mnogo su važnije, mnogo su manje važne crte ličnosti. Mnogo je esencijalna osobina ovog vremena je adaptacija, kapacitet za adaptacijom. Šta to znači? Ne u negativnom smislu adaptacije da ti budeš ono što drugi hoće, nego da imaš kapacitet da kontekstualne inteligencije, šta to znači, da vidiš gde si, u kom trenutku, u kom kontekstu i šta ti možeš da uradiš u tome. Jer ceo svet ne možeš promeniti, ali možeš sebe, svoj odgovor. Znači, kad tad svi ti ljudi koji gledaju, koji ne razumeju, doći će do tačke, to je neminovnost ljudske prirode. Potrebe za rekapitulacijom sebe i ko sam ja. Okay. Život ih dovede do toga. Neki segment života, ovo ne funkcioniše, ono ne funkcioniše. Život znači, udare, nema dobre metode. Nema život dobre metode. Znači, to je ljudsko iskustvo. Ne postoji čovek na ovom svetu koji neće doći do tačke da ne udari metaforički glavom u zid i tada će morati da kaže, au, čekaj da vidim sad ko sam, gde sam, šta sam ja to uradio, šta nisam uradio kako treba. Znači, neka njih, neka oni piče komentare, ali će se setiti ovih reči i ovog podcasta od danas u nekom trenutku kada će reći čekaj, čekaj, ovo ili ono. I to je jedini, to je deo koji meni pomaže da nekako svoj pravac pratim, jer ja kao psihoterapeut to živim. Ja znam da oni, meni se dešava da mi dođu ljudi u terapiju koji mi kažu ja vas nisam podnosila kao pevačicu. Vi ste meni bili, ozbiljno imam jednu ženu koja mi je rekla da sam ja njoj bila najodvratnija žena na svetu. I kako ti reaguješ tada? Pa počinu da se smeram. Što je život čudo. Ozbiljno ti kažem, jedna naša žena preslatka, divna, prolazi kroz neku životnu krizu. Znači, žena je došla i ovako rekla. Kaže, vi ste meni bili najodvratnija i najantipatičnija žena na svetu. Ali šta ja znam, zahvaljujući ovoj struci? Ma ona je sebe negde projektovala. Nije, ne. Ja sam mislila da nego ja sam u njoj izazivala nešto što njoj tada nije bilo dostupno. Šta god da je to bilo. Da li je to potencijal da se zauzmeš za sebe, moj narcizam koji je isto očigledan, volim, jel? To je ta scena i tako dalje. Ko zna šta je to bilo? Što je nedostajalo i što je... Znači, sa ovog mesta empatije i želje da razumeš drugo ljudsko biće, ti možeš da dozvoliš sebi i da nekako i svoju prirodu malo koriguješ. I da ne odgovoriš odmah kada neko dođe i kaže, znaš, ti si meni odvratna, ja se nasmejem, kažem, pa, ali ne bih to uradila pre 12 godina, nego bi vjerojatno ko prava ono limanska pankerka zavarila šamarčinu, jer mi ne bi bilo prvi put. Bože, me sačuvaj. Gde ćeš to reći? I šta se krstiš? Ali kaže, mi sudimo pro Ameriju. Ali kaže, hvala ti na omogu. Ovo i secite. Hvala ti. Ne, ovo je odgovor bio za mene, za moju dušu, da čuju ovi što nas slušaju. Izvini. Da ne moram ja svaki put da potpisujem. Hvala ti. Stvarno. Sanja nam je otišla na pauzu, vratit će se. Ajde, odvede Nikola. Bože, dragi ludilo. Može samo ona Nikolu, ne može Nikola, nju teško da će nju neko odvesti. To šta ona odabere, to ti je. Apropo ove priče, reakcija ljudi i ostalo, ja sam mislila da te žena gledala kroz neki svoj referentni okvir, jer mislim da generalno posmatramo ljude kroz svoj. I mislim da ljudi neke svoje unutrašnje deformitete tako ispoljavaju. Je li to neko tvoje iskustvo, ne? Ti si to dobro primetila, ali je objašnjenje drugačije. Čovek, ljudskom prirodom zapravo, ljudska priroda je vođena mnogo više nesvesnim impulsima i motivima nego svesnim. I sad ovo što si ti rekla, ti si to dobro primetila, Nikea, ali to nije to. Vrlo često ljudi ne znaju zašto ih neko iritira. I onda to kažu, ma ja, on je njena energija. I to će biti istinito, ali vrlo često ljudi kojima sam stravično smetala, ja ili moja energija koja definitivno ima, ona sad pomalo dobija, 51 mi je godina, valjda je vreme malo da se smiri, pre 10 sam bila nepodnošljiva u nekom agresivnom stilu. Ali to su ljudi koji posle bih videla kroz rad i danas
ljudi koji su najveći problem imali da se zauzmu za sebe, da progovore, da izgovore svoj glas, da puste svoj glas u bukvalnom i metaforičkom smislu, a to je ono sa čime ja rastem od kad sam se rodila. Znači, ja sam posjedovala nešto što oni možda nisu mogli da definišu, a što nisu imali. I kada ti žudiš za nečim, a to nemaš, to jako je čudno u fenomenologiji. Znači, ti želiš nešto, možda nije jasno u polju svesnosti, ali to iritira. Zašto iritira? Jer ako bi neko te stao da izanaliziraš, ti bi shvatila da te ne nerviram ja, nego da te nervira saznanje da ti možda nemaš kapacitet da, da sve to tako izvedeš kao što bih to uradila ja. I to onda deluje da je lično. Jeli? I ljudi to shvataju lično. Kada nisu psihoterapeuti? Kada su psihoterapeuti, mi znamo da to zapravo ništa ne treba da shvatite. Nije baš da ne treba. Ali treba. U ovakvim odnosima i u ovakvim fenomenima, tada je obaveza psihoterapeuta da se izdigne iznad ličnog narcizma. I mi smo samo ljudi. Sad ispada jako da smo mi ne... Ljudi smo sa svim manama i nekad ne procenimo dobro. Nekad i mi zeznemo stvar, odreagujemo pogrešno i sa klijentom i sve, ali generalno je u stvari zapravo ta projekcija o kojoj si ti pričala je, nije projekcija njena, nego je to jedno sagledavanje i negde razumevanje, nekada, nekada ne, da je to nešto što želim, a nema. I to je ono minimizovanje. Recimo, vrlo često ćete čuti, to postoji kao fenomen, kažu, ne znam, postigao je veliki uspeh. Ma da! Ili ona kao postigla je uspeh. Ma da, bre, mužio je, ne znam, Pera Perić ima milione. Otprilike, ipak bi ona to uspela da joj... Znači, jedna strašna potreba ljudi da minimizuju ne dolazi samo iz zlobe. To moram da vam kažem. Moram malo da branim ljude. Naravno da ima i zlobe, ali ne dolazi samo iz zlobe, nego iz nemogućnosti da se nose sopstveni, kako bih rekla, sputani potencijali ili nedostatak nekih neke potencijala. Neke nesigurnosti. Pa i nesigurnosti, ali pa ne možemo svi biti Tesla. Da, da. A da li i ne treba da budemo. A da li, teško je to nositi, ja? Da, da li smo zato onda skloni predrasudama, jel? Jesmo, apsolutno. Ti sad kad vidiš tvoju sestru bomba, šta ćeš prvo da pomisliš? Vidje, došla tako u paljinici, ko zna šta, tako ko zna je. Kako je dobila posao, ona preinteligentna, prepametna, tako pre... Tako je. Mi smo kao sestre od malena navikle na to. Ja se sećam, Nikea, evo sad nikada ovo nisam izgovorila. Možda ne bi trebala ni sad, ali ajde, lepo, možda, ajde, ja sam malo došla kući posle toliko godina da sam zaređala ono sad na ljudani, inače dođem na jedan dan i odem. Ja se sećam kad sam počela se bavim muzikom i kad sam ušla u te muzičke vode, pa sam postala popularna. Svako ko je sa mnom seo u životu 5 minuta, pričao je da je bio sa mnom. To je za mene tako mladu bilo strašno. Pa se dešavalo da tako tata mi kaže, zamisli, molim te, kaže, sreo sam nekog, neko me zaustavio, kao pozdravio te neki, ja ne znam ni ko je čovjek. A on pričao da smo se u mladosti zabavljali, šta god to značilo. Naprimer, a ja ni ne znam ko je čovek. E sad zamisli, sad sam joj dala neku banalnu priču. To je simptomatično za mene. Ja sam se toga naslušao previše. Ja recimo, evo, to je nešto što nisam nikad, to mi je jako mnogo vremena trebalo da to žvaćem. A baš sam bila sportista, drugar, baš sam više bila orijentisana tako nego što sam bila orijentisana ka nekim velikim vezama ili provodima. Baš sam bila pravi ono sportista. Ali boli ta nepravda, Mišo, znaš. Pa kako neće, pa žensko, zamisli. Da. Jako boli to je, recimo, i onda, to je jedan deo. Drugi deo, jedino što nisu mogli da mi pripišu je da su mi drugi pravili karijeru, jer mi je glasčina bila takva da su mogli samo da stanu svi umirno. I danas me služi dobro moj glas i to je neka druga priča. Druga stvar s kojom sam se susrela je kada sam postala psihoterapeut, pa sam napisala 2 naučna rada, pa sam upisala subspecijalizaciju trogodišnju, znači prvo završila fakultet, pa paralelno s fakultetom 4 godine institut za psihoterapiju. Pa kad sam sve to završila, onda još 3 godine subspecijalizacije, to je rad sa nervnim sistemom u psihoterapiji. To je nešto novo, savremeno. U Srbiji će prve generacije biti tek 2027. Znači ja sam otišla, to je odeljenje bilo u Hrvatskoj, u Zagrebu i tako. Ali što sad ovo pričam?
To je moja želja. Ja kad sam odlučila da spustim mikrofon i da kažem to je to, više nema, onda sam želela da izvučem maksimum ovoj struci, sve ono što je mene zanimalo, najbolje što mogu, koliko mogu. Ne možeš ti nikad u životu sve znati. Mm-hmm. Šta se onda desilo? Ta količina omalovažavanja, mm-hmm. zvanja mene life coachem, što ja nikada nisam bila, do komentara, do hejta, evo, krajnje vreme je došlo da nam pevaljke budu se zovu psihoterapeuti. Znači, i ti vidiš u stvari jednu ogromnu količinu, to je baš zločesto, to više nije ono što smo pričali malo pre, minimizovanje, ma neko joj je pomogao i tako dalje, nego vidiš jednu zločestost. Ja smatram da zločestost, ja to malo tepam, da ne bih rekla zlo, u ljudima se u stvari razvija raste kroz jedno duboko nezadovoljstvo. Mm-hmm. A ovde ljudi na ovim prostorima su ubijeni. I onda, distorzija nacije. Da, totalna. I onda čak i kada doživljavam te neprijatnosti, koliko puta doživim, stvarno se trudim da ponudim drugačije iskustvo tim ljudima. Znači, koliko je moguće da na taj hejt, nekada moraš da odgovoriš, znači ne možeš da dozvoliš da ti svaka šuša da sebi za pravo, ali se trudim kad god je moguće da na neku vrstu negativnog bilo čega pokušam da odgovorim sa ljubavlju. Ovo je metaforički rečeno, znači nisam religiozno u smislu sada govorim kroz duhovni aspekt, ali kad kažem ljubav, zapravo mislim na jednu empatiju, na jedno razumevanje i želju da verujem da ti u stvari nisi zao, nego da iz tebe govori neko nezadovoljstvo. Da. Eto, to je neka percepcija koju se trudim kada mogu da tu sliku ubacujem. Naravno, ne ide uvek, umem i ja da budem vrlo žustra i žestoka, naravno, i mislim da je to okej, ali generalno se rukovodim ovim. Tako da, evo, to je neki presek, predrasuda, promene, tranzicije i te projekcije. I uzela sam svoj primer, da ne bi davala primere iz prakse, ima ih koliko voliš, mislim, baš. Ali vidi, sve se to vremenom iskristališe. Tako je. Mislim, šta ja ti kažem, ja sam bokser. Da. Mislim, bokser, a opet se trudim cijelog života da dam neku lepu, da dam neki lep primjer, da pošaljem dobru poruku. Ja sam isto kroz sve to prošao, da je vidio ovog majke što je priča. Pa njegu da vidiš što te to važamo s pogledom. Ja sam isto cijela istetovirana. Dobro, ali kod mene je stereotip. Vidiš nos, vidiš mišiće, ako vidi ovog, znaš, ono s mozakom, mišićima, čao, doviđenja, prijatno. Ali vremenom stanu, prestanu i prihvatate. Tako i onda kvalitet uvek ispliva. Tako je. Miša, nedavno sam pričala sa jednim drugarom o tome, pošto sad sam već malo i omatorila što kažu, jel, idu godine i tako, i sad tako pričamo malo o tim muško-ženskim odnosima, to je uvek inspirativna tema i tako, i on meni kaže, dobro, kaže, evo, zamisli se da si slobodna i tako dalje, šta bi, kako bi frajer mogao da te, normalno, uvek je to interesantno, sad kakav bi mene frajer zanimao, ni ne razmišljaš o tom. I uđemo u tu priču i ja kažem, dobro pitanje. Nisam nikad razmišljala o tome kakav bi muškarac danas mene kao ženu od 51 godinu, koja dobro izgleda, dobro se drži, urbana, jel nekako... To znači neko jel? Ko ti samo u muškom obliku, jel? Ne? Ne? Ne. Ne treba meni ono što ja već sama nosim kroz interesovanje. Ja sam shvatila ovo što je Miša govorio, da to za čime ja žudim više ne postoji. I možda evo bih sad iskoristila ovo jer nemamo još mnogo vremena da u stvari kažem jesam svim ovim tvojim vašim gledaocima, iako će biti mladih ljudi, ja mislim da je to žensko iskustvo, ja mislim da to nije nešto što je tipično za mene od 50 godina, toga nema. Mislim da pravi samuraji, muškarci, koji teže nekim dobrim vrednostima, više ne postoje. Ja ih zovem samuraji jer ja jako volim taj japanski koncept, jako se zanimam, jako izučavam. Više sam bliža budizmu nego pravoslavlju, iako sam pravoslavna Srpkinja i tako dalje, ali po stilu života. I u stvari taj neki muškarac kao da više ne postoji, kao da je iščezao. To bi bio neki muškarac koji nije lako dostupan, to bi bio neki muškarac koji... samo zato što su 4 dobre ribe prošle pored njega, neće mu to ništa značiti jer će želeti svojom odlukom,
ako je to istinito da mu njegova partnerka bude dovoljna, jer uvek ima bolje, šta god to bolje značilo, bolje, bolji gluteus, bolji geg, mislim, ako bismo išli tim primitivnim, instinktivnim nivom, uvek ima bolje. Neki muškarac koji bi bio spreman da investira u neki odnos koji bi bio voljan, znači takvih nema. Nema ih, jednostavno ih nema. I u tom smislu, Mišo, kad si ti govorio o tom nekom herojstvu, o tim nekim dobrim vrednostima, žao mi je što muškarci ne shvataju da su tada mnogo privlačniji i da su mnogo interesantniji i da tada i žena želi da bude bolja u njegovim očima, da bude vredna tog heroja, da bude vredna tog samuraja, da mu pruži... Ja nisam slobodna. Znači, ja sad pričam možda malo iz neke romantizacije možda, ali evo, prosto pričamo. Ali nisam ni svesin da bi tako, kako god da izgledaju, bili tako najprivlačniji. Tako je. Najprivlačniji. Tako je. A možeš li tako odustati? Možeš li tako reći da ga nema? Morala bi da idemo u privatizaciju ove pa... Znaš šta, malo si Ikea, rigidna. Ajde ovako, evo sad... A sad ću ti da kažeš, imam 50 godina, nije da ih znači. Neću reći, ja imam 50 godina, meni se jako puno muškaraca udvara. I gde je problem? Ja razumem. Kod je došla kod nas? Ja razumem tačno šta ona govori. Čekaj da vidim gde je problem. Ona je u pravu 100%. Niko, zato je sve zbog dostupnosti. Čekaj da ona kaže da je problem. Žene nisu bile toliko dostupne ranije. Ti si za sve morao da se boriš, ja sam to 100 puta ispričao. Čekaj, kad vidi, ona kaže da je problem. Reći će. Ovo sve što govori, on samo ću... Reći će. Žene su dostupne, ali ona nije dostupna žena. Ja kad sam bio mlađi, ti prvo treba da istražiš gde devojka izlazi. Treba da saznaš nešto o njoj. Pa treba da skupiš hrabrosti da joj priđeš. To sve treba određeni trud. Onda kad joj priđeš, treba da smisliš kako ćeš da joj se dopadneš. Pa onda treba da provedeš neko vreme dok ne dobiješ poljubac. Fakat je da je sve na izvolite. Vidi, ti da dođeš u treću bazu, ti si 6 meseci u vezi, ozbiljnoj. Tako je. I ti si naučio da se boriš i ti onda kad uložiš toliko truda, ti onda poštaš i ti sebe više poštuješ ili si vidiš šta sam prošao toga i nju poštuješ više. Tako je. E sad, okej, Mišo, to je to. To je naše vreme, to je vreme u kome smo mi stasavali. To je tako bilo. Ovo je 21. vek, 2023. Sve je na izvolite, dostupno. I tako dalje. Ona je tu pravo. Evo ja mogu da kažem šta je moje iskustvo, s obzirom da imam neke godine, i da se sada, recimo, susrećem, fenomenološki se susrećem, da s obzirom da niko mi ne bi dao ove godine, ok, skinu mi 5-6 godina, znači tu negde oko 45, tu me negde drže kad me vide, da sam tu negde na 45. I recimo, dešavalo mi se da u nekim kontekstima, situacijama, neki lagano udvaranje. Ne mislim ja da je to sad neko tendenciozno. Prazni su. U velikoj većini nemaju šta da ponude, zato što nisu svesni. Ono što bi objektivno mogli da ponude, to je ovo što je Miša govorio. Pričamo o toj staroj generaciji. Ja govorim o milenijalcima, govorim o 36+. Aha, dobro. 36+. Znam zašto ovo govorim. Znači, Miša je apsolutno pravo. Ono što bi mogli da ponude, oni nemaju svest o tome. Znači, ono što bi kao muškarci mogli da ponude, a to je jedna želja da je osvoje, da ženu osvoje, da su spremni da urade nešto izvan svoje zone komfora, da bi ona videla. To je kao kada bi muškarac rekao, vidi, ja sam spreman da izađem izvan ove zone komfora, toliko si mi vredna. Ne znam kuda će to da ide, ja ne znam kuda će to da vodi, ali ja sam zarad mog interesovanja za tebe spreman da izađem iz zone komfora. Ne postoji ni jedna žena koja to neće. Ono što ja susrećem se i kroz moj lični, ja umrem od smeha kad vidim šta muškarci misle da je dovoljno. Pa ja... Ali Ksenija, to je danas dovoljno ovim devojčicama. To je najgore što oni tako dobijaju ove devojčice. Da, oni ih odvajaju, ali Mišo,
da dobijaju od devojčica ono što hoće, ne bi ganjali žene mojih godina. Moja generacija to izreda vidi, doživljava. Mi ne pričamo izreda. Sad o tom nekom više. Mi pričamo slažim o tome šta, zbog čega su se pretvorili u to što tako jesu je. I zašto tako se više ne bore. Evo on za tebe mora da izvoji 6 mjeseci života da bi došao do tebe, a ovu ima za pola sata. Tačno, možda i to. Za pola ali sata. Evo, generalno hoću da kažem, sve smo ovo pričali ne da bi davali recepte, nego da nekako podržim taj koncept koji zastupaš kroz programe, kojima pričate o tome, o tim dečacima koje učiš da prime taj udarac. To je jedna metafora. Ne radi se tu ni o ženi, ni jedno drugo, jer i žena ima raznih. Jeste. Svakakvih. I u pozitivnom i negativnom smislu. Ali da taj udarac je deo života, da on ima da nauči da ga primi i da nauči da ustane da ide dalje. I u krajnjoj liniji da nekada, kako da kažem, da nekada upravo to razumevanje sopstvene pozicije sve. Ako je tebi nešto vredno, onda se potrudiš za to. Možda ona ne vidi. Potrudi se da vidi. Potrudi se, prijatelju, da vidi. Pa nemoj da odeš na prvoj prepreci, si pobego. Ja? Ja to doživljam kroz terapiju. Zato nemaju samopouzdanje. Nemaju. Znači, kroz to se stiče nemaju samopouzdanje. Tako je. Kroz samo izlaganje. Ne. Verujte mi, ja toliko količinu mladih žena imam predivnih koji su sami. Da. Ja ne mogu čudu da se načudim uvek iznova i iznova, govorimo o generacijama 37, 38, 39, 40, 40, ostvarene, lepe, da. Negovane. Znači da imamo epidemiju nedostatka testosterona. Moramo, vidi, moja životna misija je da vratim trend herojstva. Ja, evo ga Miško, evo ga Miško, to mi reci. To. Ajde da vidimo. Ajde, čekamo Sanju da vidimo da šta će Sanja, Sanja još malo da dođe da kaže. Da mi ispriča nešto obrazovanje. Sanja puši da s Nikolom, super, baš ko je briga. Ko će doći? Sanja, vraćaj dupe nazad. Evo imamo još vremena, 15 do 3. Sanja! Šta bi sa knjigom, molim ajde, te, rekla si mi pre priče zgodan da pišeš knjigu. Odustala? Meni je to sve dosadno. Zašto? Ne mogu da se odlučim. Ne mogu da se odlučim da li je to uopšte relevantno. Ne mogu da se odlučim da li je relevantno. Toliko toga ima, toliko svaka šuša svašta piše. Mislim da mora da mi se složi nešto u glavi šta bih napisala. Nastavljamo priču, jako me zanima. Znači, ajde odjavim ti. Ne, kakva odjava? Molim te, evo što bi. Molim te. Da, nemoj, pa ja tebe čekam. Molim te, ispričaj divan blog svoj mi... Malo da sažmemo o obrazovanju, o AI-u, o ChatGPT-u. Da, pošto si žvaku vadila, izvini. Pošto ne čuš me kad vadiš žvaku? Pa ne, da ne, pa ne, ove, nećemo ništa seći. Dobro. Kod nas vide spontano. Pa da, to, kako se menja sad, da, sve? Da. Jel treba to sada da prihvatimo, tu veštačku inteligenciju? Pa ne, i sve što ona ne nosi, kako, ne možemo kako da se odupremo. Ne, to prosto ne može, da. Dobro. Pa prognoziraju do 2025. 6. godine da puno zanimanja neće postojati koje danas postoje, ali će postojati neka druga. I razlika je jako velika. Evo ja sam sad pričala, imala prilike sa Nikolom na pauzi da pričam malo, gde se njegova ćerka bavi prevođenjem. To je recimo jedno od prvih zanimanja koja polako nestaju. Mm. Ti sada već imaš aplikaciju kao u real time-u. Ja pričam srpski jezik, ti pričaš brazilski, on priča grčki, svi se dobro razumemo. Znači, pričam u real time-u, odmah, nema kašnjenja. ChatGPT je napravio veliku revoluciju, tako da kažem. Ali nije to samo ChatGPT. Mislim, ti danas stvarno sve, ti mu daš taskove, on sve radi. Mislim, ti više stvarno. Ali taj human touch će uvijek biti potreban. Uvijek će, je čovek taj koji će morati da nešto radi, samo što će biti drugačije. Sada, pošto mi prisustvujemo industrijskoj revoluciji 4.0, mi moramo da imamo i obrazovanje 4.0, mi moramo da menjamo. E sad, moja generacija sa prefiksom 7 i 81. 2. 3. mi smo ipak jedna analogna generacija i teško smo se prilagodili na digitale, nismo svi jednako. I naravno da onda pričamo ti telefoni ne valjaju, to ništa ne valja. Slažem se ja da nam deca puno vremena provode, ali kad su već tu, mi moramo njih da tražimo po tim mrežama. Znači ja moram kao profesor, možda imam TikTok, pa tu da ih lovim ako mi je stalo. Pa ću tu da im kreiram neki dobar sadržaj, pa ću neku nastavnu jedinicu da obradim na jedan totalno drugačiji način da je njima prijemljivo.
neograničivo. Ja ne mogu više u stare kalupe da stavljam novu decu. Nema više frontalne metode nastave. Ajde, vi sad sedite, ukrstite prste, kao što sam rekla Nikoli, da bude miran i sad ja pričam. Nema toga. Mora biti interaktivno, mora biti međupredmetno u smislu da povezujem stvari i kontekste kada uče jezik, znači malo istorije i književnosti, to se zove projektna nastava. Znači, mora sve da se menja. Mi deci moramo, šta je suština? Suština je da današnja naša deca na jedan klik su od informacije. Pa da li misliš da je iluzorno da mi uče definicije? Šta je i kako se razmnožavaju malo čekinjaste gliste? Znači, on pita Siri ili Google kako ovo mu da sve u slikama, bit će sutra hologram, znaš, on to sve vidi. Ja moram da ih naučim kako da kritički razmišljaju, kako da koriste svoju... Da povezuju. Znači, moram da radim na tome da imaju asocijativno razmišljanje, da budu kreativi, da budu empatični, da budu dobri komunikatori. E, to je ono što će faliti u svetu koji nas čeka i koji dolazi. Jer ta artificijalna inteligencija sama po sebi, ne znam, ljudi mogu da googlaju, ako prate Petra Vasića, sve mi je jasno, od Mid Journey do svega. Znači, dizajneri, ono, da. Out of job, nema ih više, znači, da. Ne postoji. Pa ne samo to, i digitalni marketing. Ma sve, Sanja, ja sve, ukucam sve. U chat GPT, daj mi presek tri teorije. Ja sam napravila eksperiment za moj, i ukucala sam, dala sam u kontekst, zamisli da si psihoterapeut i daj mi koncept tamna noć duše kroz vekove, psihoanalitičare do 1980. godine. Znači, sve. Jung bio, ne znam, ovo je... Nije ni bitno. Vidi, izašao mi je tekst. Izašao mi je tekst. Sve. Osjeću se bezvredno. Osjeću se totalno bezvredno. Ne, ali nemoj. Neću sebi verovati. Nemoj. Ali ti si taj, ali vidiš da ona je ipak morala da zada. Ti opet moraš da imaš neki kvantum znanja da bi mogao da tražiš šta hoćeš. Ne treba paničiti. Ali s decom treba raditi, treba koristiti od valdorske pedagogije do redom. Znači, moramo se baviti tom decom, akcentovati ljubav, da znaju, shvataš, empatija, kreativno razmišljanje, asocijativno, divergentno razmišljanje, da budu lideri, da budu timski igrači, to je važnije danas više nego ikad, jer mi smo napravili jedno individualističko društvo gde i samo takmičenje. Ali Sanja, to se menja, vidi, doživljava se, vidi, Sanja, i na korporativnom nivou ti imaš Peter's principle. Šta kaže Peter's principle? Svaki čovjek teži da doživi stepen sobstvene nekompetentnosti. Da. I šta su sada uveli kao leadership? Jebote, koje reči koriste. Šta je uveo kao top skillove za leadership? Šta je u prvih pet? Emocionalna inteligencija. I šta još? Tako je. Upravljanje značenjem. Zašto? Zato što klinca više ne možeš da animiraš lovom. To je ovo što Sanja govori. Zato što ako mu daš platu u firmi za 1000 eura da on radi, on to više neće, on sedi od kuće, ubacuje se u digitalni marketing, bit će moj virtualni asistent, od kuće će da radi za 300 evrića, pa će biti Nikolin, pa će biti tvoj, tu je već hiljadarku, to je za svakog od nas po 2 sata dnevno, plus tra-la-la-la-la-la. Korporacije se susreću sa problemom kadra. Nema! To znači, svi znamo. Što znači, to nema više narcizma, Sanja. Nema više ja, ti. Znači, može samo ako ide team player, znači timska igra, davanje, rukovođenje meaningom, nekim značenjem, u smislu šta to za tebe znači. Ali ne finansijski, nego šta je ti još dobiješ mimo tvoje plate koju primaš. Šta je to? To nije samo iskustvo. Dobro, još sad je to od obrazovanja do kadrovske politike. Dobro, ajde, nije bitno. Ajde, dobro, otišli smo predaleko. I šta je još jedan problem? A to je taj brain drain. Konkretno, moja uža specijalnost je priprema za međunarodno priznate sertifikate kao što su IELTS, TOEFL, SAT, GRE, GMAT. To su ispiti koji su važni da bi deca otišla preko da se školuju. Jako puno sportista imamo, Mišo, od deca koja su, ajde da kažem, nisu vrhunski. Osrednji su fudbaleri, odbojkaši. Oni takve šanse imaju da odu za Ameriku, dobiju full ride, kako se to kaže, puna stipendija, ali moraju da polažu američku maturu, to je SAT ili TOEFL. To je ono što ja radim. Da. Kad biste vi znali koliko sjajne dece prođe kroz moje ruke, koji odlaze i nemaju nameru da se vrate. Znam. To mene toliko boli. To ja na ljudskom nivou. Ja sad više osjećam se kao saučesnik, a želim im dobro. Nažalost, ne vidim da će ovde biti još skoro dobro. I onda ne mogu da ne dam sve od sebe, da im pomognem u ostvarivanju tog sna.
ali negde mi je teško, prvo jer sam roditelj, majka sam i negde verujem da će i moje dete sličnu sudbinu da izabere i onda mi je, zbog toga mi je dodatno teško. Jer ovde se više ne radi o deci, ne ide se više u pečalbu trbuhom za kruhom, niko ne izgladi, da li me razumeš, iz dostojanstva, ne mogu više da gledaju. To je Vladika Grigori je lepo. Tako je, Vladika je to rekao. Znači, odlaze, jer ne, vređa im razum sve ovo ovdje. Ne možeš da gledaš ne tako je takav stepen negativne selekcije i umanjivanja tvoje vrednosti da bi se neko drugi osjećao bolje. Ali ne to možeš. Kakvu decu imamo, kakav je intelekt. Ja mislim da to retko ko ima, da smo od takvog štofa napravljeni, takva inteligencija, lepota, ma sve. Mislim, sad možda je ovo subjektivno, ja sam nije djeca, ali verujte mi, ja tako je, gledaj po načinu na koji nas uništavaju. Uništavaju ti iznutra. Tako je. Da. Ta naša deca teže će im proći od jakog smo mi štofa. Ne, misliš, to ne verujem. Kako ja, si od jakog štofa kad smo... Ja mislim da je sve kod nas kao ono EKG. Kako si od jakog štofa da se mora to vratiti. Kad smo prvi po podlivu mozgova? Eto, svi nam odeš. Teže, znam. Pa ne može, ali da vam kažem, još nešto da vam kažem. Ja kroz psihoterapiju znam. Svi ti ljudi bi vrlo rado se vratili kada bi ovdje došlo do neke promjene. Sjetite se šta je bilo davno, jel, sa Zoranom Đinđićem. Koja količina se vratila. Jer su konačno zbog nade i želje i vere. Jer svako želi da budi sa svojim drugom iz ulice i da sretne neka draga lica. Svako voli svoju zemlju. Ja sam se vratio, ja sam 10 godina živeo napolju. Ja to znam, mi smo se školovale po inostranstvu, mi smo živele po inostranstvu. Ja po Americi, Sanja u Americi se školovala, vraćale se. Ja u Nemačkoj studirala gimnobrat. Znači, stvarno smo imale prilike. Mislim, vratili bi se ljudi. Rado bi se vratili. I vratit će se. Da apelujemo da se vrate. Sanja, šta vratić. Će biti sa zanatima? Mora neko pa da ti popravi visok, tu obuću. Apsolutno, mislim da će to biti, toga više niko ne želi time da se bavi. Pa ja ne znam, jesi skoro popravljao nešto. Ne, ali nemam krojačicu više. E, imam ja dobro da ćete. Ali, ovaj, da, slažem se, ja. Da, u pravu si. Morat će. Pa ne možemo svi u IT, mora neko. Slušaj, juče sam gledala 3D hleb pravi, znači mašina, napravila hleb paralelno i pravi oblik i peče. Neki tim Nemačka, nešto sam gledala na N1. Znači, ne znam. Znaš čega se ja samo plašim jako? Ja jako volim Krešimira Mišaka. Pratim ga nekih 15 godina i sve njegove knjige sam pročitala i apsolutno mu verujem sve što priča. I plašim se samo da ovaj transhumanizam kao Black Mirror, ako ste gledali, ne znam da Miša voli Netflix. Ne, Netflix. Black Mirror, tačno, već vidim da će nas ono neko uploadovati na cloud. Znaš, nešto mi je, pa brain net, pa čekaj, mislim, znaš, ne znam kuda ovo sve vodi, ali... E, ali slušaj, da ne mračim, ajde, umeđu vremenu se dobro ne bih, provodimo. Što bi Muja rekao, ne bi išao na ta mesta. Znaš li fazon? Da. Pitaju Muju, Mujo, šta bi radio da polomiš ruku na tri mesta? Muja kaže, pa ne bi išao na ta mesta. Tako da ne bih išla na ta mesta, nećemo da mračimo, nećemo da ajmo da završimo pozitivno, optimistično. Što ona kaže, da se dobro ajde, provodimo, ti voliš japansku ajde, kulturu, kaže, oni imaju, i, pa ko ćemo sad svi da pričamo ugoći. Oće Miša nešto da me pita. Čekaj, prijavit ću te za mogu. Učiteljica, dozvoli, Miša, prvo ja. Ajde, ne, počela sam za, onda kaže da treba da uživamo. Hoće kažem treba da uživamo u momentu, ti voliš japansku kulturu, oni imaju ichigo, ichie. To znaš, šta je kao živeti u trenutku, važan je proces prisutnosti, ne razmišljati u budućnosti, ne razmišljati i u prošlosti. Sad uživaj u tako ovom je momentu i trenutku. I wabi sabi, uživati u nesavršenostima, prihvatati, pronalaziti zadovoljstvo i u nesavršenostima. I ne odlagati zadovoljstvo, to mi je bitno da kažemo. E pa sad psiholozi bi tu malo drugačije. Ne, neću da odlažem, a šta je zadovoljstvo? Neću u sedi, ja da odlažem. Neću da odlažem. Ti Nikola, šta se dečati? A sad ću da ti kažem, da je ono neke prekajske. Zbog toga sam ja potreban u ovom podcastu. Neću da odlažem, sedi, a sad ću da ti kažem. Ne treba, ne treba. Moja pokojna mama koju sam spomenula, sad ću malo zamračiti. Preminula je od tumora, rano se razbolala, nije mi bila tu kad mi je bila najpotrebnija, kada sam imala 15 godina, već uveliko bila bolesna i kada je preminula, kada sam otvorila njen ormar, to mi je bila gomila novih, čistih, svežih peškira. Sa sve onom lavandom, da to miriši i sa nenačetim sapunima. Pa sam onda otvorila belu ladicu sa sve njenim uredno poređenim
Arilje pamučnim belim gaćama, jebale te bele gaće, nikad nošene, da izvinite što psujem. Za ne, da se... A onda, tako, kao ti tu plavu je, tako je ona imala crnu, znamo spavačicu, kao seksi spavačica, to će nositi ko zna kad, za 40 godina braka, za 50, za ne znam ja šta, ja je sad nosim, da, ništa nije doživela. Da, da. Kome čuvaš? To isto radi moja sestra. Kad otvoriš ormar moje sestre, identično, i ja samo pitam, kome čuvaš, da, paterni, možda se da, sutra da, da. Nećeš, ne daj Bože, da, probuditi, da, da. E, to je, zgazit će te auto, paš će ti saksija, ma hoću velika, sada da živim. I slažem se. Svaki dan hoću sada. To je velika hoću svesnost. Da se radujem, znači. Hoću da smijem, hoću da pijem tu kafu, sada hoću. I ja te podržavam. Što bi rekao doktor Nele, život je jedan, živi ga fikreta. Nema reprizu. Tako je. Mislim, moramo malo, da ne umoz, daj da malo. Slažem se, podržavamo. Se našalimo, sve smo uzbiljili previše. Zato što jedan stepen psihološke zrelosti i odlaganje zadovoljstva, znači nekada, a to je u kontekstu discipline, tako da postoji, to je nešto vezano za mindset, za uvođenje u disciplinu, tada kažu odloži, moraš nekad ne možeš da se rukovodiš samo svojim impulsima, jel? Ali to je, to nema veze sa ovom konotacijom koju si ti dala. Dobro. Okej. Sanja Salimana. Ajde. U 3 minuta. Dobro. Šta bi uradila da vratiš stari sjaj Novom Sadu? Opa, Mišo. A, u 3 minuta. E, Mišo, ne volim Četak. Ovako kad uhvatiš nespremno, a rođena sam spremna. Mišo, ovo nisi smeo. E, ne, za ovo je spontano iz srca. Šta bi uradila? Neću da mi se spremeš za ovo. Spontano iz srca, ti čuti. Čekaj. Nema dobacivanja. Nema šaputanja. Šta bih ja uradila da na Novom Sadu vratim stari sjaj? Pa dovela bih jednog sjajnog dečka kao što si ti za gradonačelnika i nemam sumnje da bi sijao grad, vidi. Sijao bi ovaj grad kao nekad 80. Dobro, dobro, sem toga, šta bi ti još uradila? Šta bi ti meni dala, koji bi mi dala savjet kao gradonačelnik u Novom Sadu, Novog Sada? Pa da se pozabaviš decom, dobro. Kulturom, dobro. Da recimo napraviš, evo mogu ideju da ti dam, da vidiš sa SNP-om i sa pozorištima, da se napravi neka varijanta za klince, za studente, da idu gratis u pozorišta za početak, recimo, da vidimo ko će to da finansira dovoljno. I tako. To nije gratis ništa. Šta rekaj, mali koraci, polako, mali koraci. Mali koraci, sad kako se to realizuje, ja ne znam. Sport da bude svima dostupan. To može da se ne plaća, kao nekad kad smo mi bili u školama. Znači, sport mora da postoji, apsolutno, jer to je baza, osnova svega. Znači, to je kad su deca u pitanju. Volela bih da one zgradurine pozidane, malo da se ruši nešto, ako može, devastiran nam je grad. Kako je ti kažeš? Bez parkinga. Da. E, i škole engleskog da se ne plaćaju. Molim te, deca, da znaju engleski od mnogo. To dobro, može i to. Ne, vidi, ali mene, čekaj, Ikea, sad ćeš se ti iznenaditi. Ali ja zaista mislim da je znanje basic human right. Znači, da je to, ja jesam levičar, ja jesam u koliziji sama sa sobom. Zašto? Zato što sam ja privatnik, da li me razumeš? A zaista verujem da svako treba da ima istu startnu poziciju u životu. Mislim da je u redu da se svakom da šansa. Pa sad koliko vrediš, iskočit ćeš ili nećeš iskočiti. Tako da možemo i na tu temu da pričamo. Makar ona ja jedan nivo, da se ne plaća tako, kasnije tako da može. Tako može i da. To. Vrtići, Nikola, ti zapisao se ovo. Štrikli sve. Kad se isključe kamere, daću ja ideje još. Može, super. Tako da nije problem. Ali eto, jesam ti govorila, Miša. A? Sjajne ste, hvala vam puno, hvala vama. Ste hvala zabavne vama. I divne. Žao mi je što ne možemo još da pričamo, jer naš kamera mora biće, da ima kamera više nego dovoljno. Kupili smo i sad doće nam ponovo. Ja zbog paprika, ide da snima paprike, ja zbog paprika moram da prekidam podcast. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Danas hvala je, dobro gleda, Maco, danas je... Pa nakrivilo mi se. Nije bre, danas vidiš sad i gledam te. A neću tebe da snima, hoću samo ja. Na džabe ti bez mene ne možeš. Narcis. Tako je, lepo. Mi smo mene. Tim, bravo i Nikola. Danas je svetski dan humanosti, inače i preobraženje. Pa baš lepo. Budite humani, uradite nešto lepo, iskreno, iz srca. Ja vas grlim.